Zlatopile. Ovo je priča o Zlatopiletu. Zlatopile, dođi da mi pomogneš u kuhinji. Tako su ga zvali zbog zlatno-žute boje njegovog perja. Ipak, to je bila greška, jer se Zlatopile mnogo obrazilo. Ne mogu sad, zauzet sam. A ovo je Beli, Zlatopiletov najbolji drug. Baš sam gladan. Zlatopile mu uvek otme sendvič, a nikada neće da podeli svoj sa njim. E, pazi, upao ti sendvič u baru. Bile, mamina, pa ne možeš tako. Moraš da naučiš da deliš sa prijateljima. I ne možeš da očekuješ da stalno drugi rade za tebe. Razumeš? Ovde si propustila. Ima još prašine. Gde je pile, mamino? Neki pilići prosto moraju da nauče lekciju na teži način. Ajmo, ćurke, ti žmuriš. 1, 2, 3... A ovo je porodica medveda. Mama medved, tata medved i medvedić. Kao što vidite, tu svako ima svoje mesto. Previše je vruće! Previše je hladno! Idemo u šetnju dok ne bude baš kako treba. Neko je sedao na mojoj stolici! Neko je sedao i na mojoj stolici! I na mojoj! Neko je jeo moju čorbu! Neko je jeo i moju čorbu! Neko je pojeo moju čorbu! Neko je spavao u mom krevetu! Neko je spavao i u mom krevetu! Neko spava u mom krevetu! Zašto ja uvek najgore prođem? E, možeš molim te da smizdeš negde drugde? Ovde se spava! Jeo si moju čorbu! I moju! O moj da i ne govorimo! Nema je više! Spavao si u mom krevetu! I mom! I o mene ovde neko zeza! Ovde sam ja žrtva! Stani! Moje! Pa vi uopšte ne umete da delite! Sada ću da te podelim na žumance i belance! Tri hiljade dvadeset i tri, tri hiljade dvadeset i četiri... Beli, druže, prijatelju, donosam sendviče! Pojeći ćeš dva sendviča! E,
Jedan je za tebe, a drugi za mene. Mislim da ti nije dobro. Možda imaš pileći grip. Zima bez snega. Snega nije pogodila samo stanovnike Pilegrada. Širom sveta dešavaju se neverovatne stvari. Tri pingvina pala u nesvest. Čopor belih medveda traže promenu krzna. Kupi kukuruzno brašno kad se vratiš sa posla... Širom planete svi se spremaju da novu godinu proslave bez snega. Čekaj, stani, ukoči. Štrajk, štrajk, štrajk! Dobro, dobro, umem da čitam. Nego reci ti meni, pilicajac, zašto štrajkuješ? Hajde, kaži mraz piletu, možda mogu da pomognem. Štrajk, štrajk! Jao, vidi pečeni kukuruz. Gde? Hoćeš sad da mi kažeš zašto štrajkuješ? Pa, sad više ne znam. Evo sad će da dođe šef, pa će sve da vam objasni. Šefe, ma gde ste do sad? Ovde neki ljudi pitaju zašto štrajkamo. Ja ne znam šta da im kažem. Ko se parkirao na mom mestu? Nisam ja šefe, tako mi kukuruza. A da nije Pilićević zamlata? O šefe, nema šta da parkira. A da nije Petričević? O šefe, ni ne ume da parkira. Pa koji pileći mozak je parkirao sanke sa 6 irvasa na mom mestu? O, mraz pile, stari prijatelju. Pa kojim dobrom? Nije dobro, šerife. Nije dobro. Ja kod vas da prijavim otmicu, a vi štrajkujete. Ko štrajkuje? Mi? Mi pošto? Pa dobro onda. Evo, u čemu je stvar. Na velikoj sam muci, moj šerife. Mislio sam da će svi pilići za novu godinu da požele nove igračke. Kukuruz od zlata ili šta ti ja znam šta današnji pilići hoće. Novi Pipendo 64. Kad oni svi do jednog hoće sneg. A kao što znaš, snega nema. Znam! A zašto ga nema? A zašto ga nema? Zato što je zlo pile oteo pahulje i drži ih kao taoce. Ajde, nemoj da pričaš. Pa zar nije zlo pile u pritvoru još od prošle godine zbog brzog sankanja? I tako sam došao da prijavim otmicu piliciji. Naravno. Naravno. Pa nego kome ćeš? I koji je plan? Plan? Nema plana. Kako nema? Pa mi štrajkujemo. A zašto štrajkujete? Pa zato što nema snega. A svi imamo našu decu piliće, a svi pilići kao poklon za novu godinu hoće sneg. Ma šta kažeš? Tako mi kukuruza. Jao, šta će biti s nama? Prestani da smizdeš i pomozi mi da smislim plan. Ma kakav plan? Kako da se iskobeljamo odavde? Sačekamo zlo pile i sprebimo ga da se puši. Ma jeste, šta umišljaš da si ti? Još uvek ne umeš lepo ni piruetu da uradiš. Ko ne ume? Ko? Ja! A šta ti je to? Naravno da ne znaš, kad stalno bežiš za časova pahuljanja. Kad uhvatim to zlo pilima da leti perje. Šta ćeš da mi uradiš, ti kockice leda u mom soku? Nemojte, molim vas da nas udavite u soku, gospodine zlo pile. Ne slušajte nju, ona se samo tako hvali, inače ne ume ni piruetu da uradi. Pirueta? Šta ti je to? Gde ja živim? Ja kocka leda u tvom soku. Ma dođu vamo ti pokažem, bori se ako smeš. Dovoljno je samo da uključim grejanje. I vas više biti neće. Nastavit će se.
Zima sa snegom. Prekidamo program zbog važnih vesti. Ozloglašena pila zlopila je otela pahulje i drži ih kao talce. Vaci smeć... pardon. Pardon. Svašta! Dovoljno je samo da uključim grejanje. I vas više biti neće. Vi biste natrag svoje pahulje. Vi biste mir u svetu. Naravno, naravno. Ja sam uvek tu da odmognem. Do neviđenja. Stani, zlopile. Možemo da se nagodimo. Reci šta želiš. Šta želim? Ako držiš taoce, onda tražiš nešto u zamenu za njih. A, nisam znao da mogu nešto da tražim. Okej, onda pustit ću jednu pahulju za kokice i sok. Dve pahulje. Nema šanse. Onda ništa. Dobro, dobro. Dogovoreno. Kokice da budu slane, a sok hladan kao ja. I da dođeš sam, bez pilicije. To neće biti problem. Šta misliš? Koju će pahulju zlo pile da oslobodi u zamenu za kokice i sok? Ja bi radio te kokice i sok u zamenu za oslobođenje. Ova mala dijeta baš odgovara mojoj liniji. Onda neka mene oslobodi. Ja treba prvo da budem puštena. Meni je najveća frka. Kako to, moliću lepo? Pa znaš da uskoro imamo test iz istorije pahuljanja? A ja sam to samo 7 puta pročitala. Moram što pre da obnovim. Štreberka! Što volim ove kućne dostave? Sad oslobodi jednu pahulju. Dogovor je dogovor. Dogovor šmogovor! Ja sam zlopile! Ja ne poštujem dogovore! Zlopile! Dobro me slušaj! Opkoljen si sa svih strana! Predaj taoce, igra je gotova! Ponavljam, igra je gotova! Opa! Brat Pile, i ti si prekršio dogovor! Doveo si piliciju! Prijatno si me iznenadio! I ja sam iznenađen! Ha ha ha! Igra je gotova! Ovaj šerif baš gleda neke loše filmove! Kad smo kod toga, film odlično ide uz kokice! Tri pingvina pala u nesvest, dva bela medveda traže promenu krzna. I to sve zbog mene! E baš sam zao! Nema mi ravnog! Bravo ja! Grešiš, uopšte nisi zao, ti si zapravo dobar. Kako to, kocko leda u mom soku? Pa lepo, zato što nema snijega, deca mogu duže da se igraju napolju. Pilići veselo kljuckaju letnje plodove, neki se čak pakuju da idu na more. To nije istina! Sneg je najveća radost! Istina je. Evo ja sam čak srećan. Konačno da ja malo odmorim. Svake godine isto. Uskači u dimnjak i skači iz dimnjaka. Baš ti hvala. Izvini što sam rekao da si zao. Ti si u stvari dobar. Dobar! Dobar, dobar! Ma ko je dobar? Evo sada ćete da vidite! Evo vam sneg! Svi se smrznite! Ja sam zao! Zao! Ništa od štrajka! Ne daju mi deca! Hoće sneg pa sneg! Nemoj da hapsiš zlopile! Nije više zao! Odlično! I onako kasni na doček! Hapsite me! Hapsite me! Ja jesam zao! Vidiš da si isplati biti štreber, razvije vijuge. Dobro, dobro, odvijugaj već jednom. Šefe, šefe, sneg, sneg!
Ružno pile. Nekada davno, na jednoj dalekoj farmi živjeli su mali pilići. Okrugli i žuti kao sunce, osim jedno. Jedno pile bilo je crno kao noć. Pilići su neprestano ismevali crno pile. Kako si ružan? Crn si kao noć! Ja sam crno pile! O ne! Baksuz! Crno pile mi je prešlo put! Kao i svi pilići, i ovi žuti vole kukuruz. Obožavaju njihova zrna, okrugla i žuta kao sunce. Toj! Šta ste to naumili, kljunovi jalavi? Ništa, samo mirišemo kukuruz. Kukuruz ne miriše, pileći mozgiću. Ma, samo smo brali klasje. 1, 2, 5... Da vidimo da li su svi na broju, da ih nije neko ukrao. Da, da ih nisu ukrale ove kukuruzokradice. Ma daću ja vama, kukuruzokradice. Otperjajte odavde dok nisam napravio kajganu od vas. Ne vredi, šerif je cicija. Neće nam dati ni jedno zrn. Imam ideju, iskrašćemo se večeras čim padne mrak i ušuljet ćemo se u kukuruze, neće nas videti. Ma upravo si, taman večeras uz film da grickamo kokice. Mada to nisu kukuruzokradice! Ma ne, to smo samo mi, mali pilići! Šta sam ja rekao da ću da vam uradim ako vas još jednom vidim u kukuruzištu? Napravit ćete kajganu od nas! Napravit ću kajganu? Ma ne, da vam posla! Napravit ću jaje na oko! Sram vas bilo! Niste se ni ispilili, a već karajte kukuruz! Iš! Iš! Je počeo film? Evo, evo, samo što nije. A ništa od kokica? Pa kad je onaj šerif cipi berka, misliš cipidlaka, počinje špica. Sto mu kukuruza. Žule, vidiš li ti što i ja? Kukuruz hoda! Crno pile, pa to si ti! Kako si to izveo? Pa crn sam kao noć. Izvini, baš smo žumanci. Priznajemo. Hajdemo, film je počeo. A ko pošta film? Pas Jack. Onaj dalmatinac. Ti... A što? A on pušta samo crno-bele filmove. Thank you.
piju, piju, kre, kre. Košinjaca živjela je prelepa princeza Roza. Vaše visočanstvo, vaše piličanstvo. O ne! Roze Pile, šta se desilo? Ne da mi se da budem princeza, eto šta, upala mi je kruna u vodu, a bez nje mi niko neće verovati da sam princeza. Baš si u problemu, nema ti pomoći, hoćeš da zagonim i nađem ti krunu? Stvarno? Hajde! Ako mi ispuniš tri želje. Ja tebi? Pa zar ne treba ti meni da ispuniš tri želje? Što, jel ti ja ličim na zlatnu ribicu? Ali ja tebi ličim na zlatnu ribicu, ti si barem u vodi. I kruna tone i tone. Sve dublje i dublje. Dobro, dobro, koje su ti to želje? Prva želja je da mi ispuniš drugu želju. Druga da mi ispuniš treću. A treća želja je da me poljubiš. Fuj! Nema problema, obećavam. Tako mi kukuruza, časna pileća reč. I tako to. Voila! Vaše piličanstvo! A sada ono što si obećala. Lepo je meni majka govorila. Ne veruj Piletu ako mu je perje roze. Nekada davno i za sedam kokošinjaca. Nisi me poljubila! Ne bih poljubila žabu ni za sto zrna kukuruza. A za tonu? Ni za pun ambar. Obećala si! Obećanje šmo obećanje. Samo jedan poljubac! Poljubac šmoljubac. Cmok, cmok, cmok! Jok, jok, jok! Dobro, ne moraš da me poljubiš. Bićemo kvit ako samo odigraš jedne ćurke sa mnom. Ćurke? Ja obožavam ćurke. Ali ja se krijem. Tri mi tražiš. Brojim do 10. 1, 2, 3. Fuj! Brak! Prevario si me! Pa ti si Pile! I to princ Pile! Da, zlom čaroljom pretvoren sam u žabca. Jedino što je moglo da me vrati u Pile, bio je poljubac. Wow! Imaš pravu pravcatu zlatnu krunu! Aha, sad moram da žurim. Čeka me moje kraljevstvo, flambirani kukuruz i tako te kraljevske stvari. Ćao! Čekaj! Stani! Nisam znala da si princ! Ja sam princeza Roza, ali si me zovu Rozalija! Rozalija Šmozalija. Kids!
Snežana i sedam pilića. Ogledalce, ogledalce moje, reci mi na farmi najzločestiji ko je? Zlopili moje, zao si ko smuk, ali na farmi je ipak najzločestiji vuk. A, idem sad da uništim ono Snežanu! Ovaj, kakve sad veze ima Snežana sa tim? Televiziju. Poštovani Pilić, dobar dan. Petlička kokonačkom! Kokonački, kokonački gol! Snežana, molim te, obrati pažnju. Mi sad idemo na posao, a ti ostaješ sama u kući. Jel me pratiš? Znači, kad neko zvoni, ne otvaraj. Čak i ako kaže da je putujući cirkus, nego prvo pogledaj ovdje koji, okej? Okay? Važi! Otvori, Snežana, to sam samo ja, tvoja mama Belka. A, ti si mama! Šta sam rekao, Snežana? Ne otvaraj dok ne pogledaš u ekran. Napolju se kriju strašne zveri koje hoće da te pojedu, razumeš? S kim ja živim? Ko je? Tvoj Strika Ovanović. Kako si, Snežana, sine? Šta radiš? Evo blejim. Pa otvori Striki da malo izblejimo zajedno. Znam da sam uvek bio crna ovca u porodici, ali ti si me jedina cenila. Pričekaj samo malo, Striko, da nađem ključeve. Sram te bilo, Zlopile. Vidim te, lažno se predstavljaš. Mrzim sedam pilića. Kukuruz šećerac, proja 100% kukuruzno brašno, pečeni kukuruz, kuvani kukuruz, zamrznuti kukuruz. I ovi pilići jedu nešto osim kukuruza. Ko je? Prodim sveže seno, ručno nabrano, 100% organsko. Prskano otrovom. Pričekajte momenat. Je li skupo? Samo danas na akciji, popust 100%! Čika prodavče, dobro je, to ste stvarno vi. Ja se uplašila da nije Zlopile. Ma kakvi, mene čak zovu Dobrica. Probaj seno, nećeš se pokajati. A! Zdravo Zlopile, širiš biznis, a? O, Gosem Vuče, kako je? Nije dobro Zlopile, nije dobro. Što Gosem Vuče? Promjena vremena! Ne, nego mi kradeš žrtvu, Zlopile! Ne bih ja, Vučko! Tako mi kukuruza! Nemoj ti meni, Vučko! Mi smo mi zajedno ovce čuvali! Ide zima, ja to zbog vune samo! Vuna, Kićo, a? Sram da te bude, Zlopile! Ovce su uvek bile moj fazon! Jel' tako, Snežana? Snežana! Jevala sam ispao ovca! Dodavanje šećera u kukuruze nedopustivo. Složimo se da se ne slažemo. A da ono pitamo i predstavnike druge populacije šta misle o proizvodnji kukuruza. Dedak! S kim ja živim? Kids.
tri pileta. Nekada davno. Juče, prekjuče. Nekada davno na jednoj dalekoj farmi. Evo je ovde, nije daleko. Nekada davno na jednoj dalekoj farmi živela su tri pileta. Žuto pile, zeleno pile i belo pile. Ovo je priča o njima. O nama! O vama, tako sam i rekla. Tri pileta! Hej, hej, braćo, pilići, slušajte me. Vreme je da sagradimo kuću. Šta će nam kuća? Livada je naša kuća! Da, i bolje da se igramo nego da gradimo kuću. Mnogo bolje. Šta ako bude hladno? Šta ako krene oluja? Šta ako dođe vuk? Vuk? Zašto bi došao vuk? Pa da nas pojede. Stomu kukuruz izrana. I dalje mislite da nam ne treba kuća? Dobro, ajde, Kacina Valio. Želiš kuću na drvetu? Ne samo da želim, ja imam kuću na drvetu. Šta to meriš? Koliko si visok? Pa ja ću da ti kažem, centimetar i zrno kukuruza. Zašto bi napravio kućicu na drvetu kad i mala deca znaju da su pilići slabi letači? Ti si slab letač. Kladim se u 100 zrna kukuruza da od kad si se popeo, više nisi silazio. Hajde, sleti dole. Mogao bi i kad bih hteo, ali zašto da silazim kad je ovde super? Ko je za partiju fudbala? I šta ćeš sad? Ništa ne brini, ja ću da te zamenim. Dođeš mi 100 zrna kukuruza. Mi smo pilići. Piju, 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 mali opasni. Jupi, jupi, piju sva od ciglica, moja je kućica. E, jesi čuo onaj vic? Koliko je potrebno belom piletu da izgradi kuću? Koliko? Ne znam, zaspao sam. Ha, ha, samo se vi smijete. Ali dok ste se vi igrali, ja sam sagradio kuću od cigli. Jaku i toplu. Tomo kukuruza, stvarno ne mrda. Pa šta? Mi imamo kuće i još smo se igrali! E, jesi čuo onaj vic? Koliko je potrebno belom piletu da izgradi kuću? Koliko? Ne čuje deka, pile dekina. Oni su pilići, piju, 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 mali ukusni. Jupi, jupi, piju, vuk govori. Ko je? Poštar Vule. Stigla vam je čestitka za rođendan od tetka Koviljke. Ali moj rođendan je tek za 2 meseca. Dobro, onda za novu godinu. Nova godina je prošla. Mislim za svadbu. Ma, ko je te? Za Božić, za slavu. Ne znam, Klina, ponestaje mi izgovor. I nema više vremena za časkanje, mnogo sam gada. Ovo je gladan. Otvaraj vrata. Ne pada mi na pamet. Slušaj, kad ja dunem i vatru sunem, srušit ću ti kuću. Napred.
I vatru sunem. Srušit ću vam kuću. Uvek sam se pitao, kako to vuk može da sune vatru? Jesu vukovi zmajevi? A da, nisu. To se samo tako kaže, pileći mozgu. Otvaraj vrata! Ne dolazi u obzir. I tako je vuk, kao i u priči, rešio da uđe u kuću pilića kroz odžak. Ali onda se setio šta se desilo prošli put. Ali ja sam mnogo gadan. Gladan. Gladan sam. Mi imamo samo kukuruz. Verovatno ne voliš kukuruz. Bljak. Imam ideju. Ej! Nadam se da voliš kokice. Ko ne voli kokice? Mozgu, pa to je Crvenpile. Izvini, Crvenpile. Tražimo jednog kriminalca Vuka. Optužen je za remećenje šumskog reda i mira. Zavija od 2 do 5 kad se svi odmaraju. Zatim ponovo zavija na mesec oko ponoći kad opet sav pošten šumski svet spava. I tako dalje. Ako ga vidiš, obavezno ga prijavi nama i kloni ga se. Kako da ga vidim ako ga se kloni? Vidi, šefe, sumnjiva je, postavlja previše pitanja. Neko kodači plavi, da te ne lupim pa da poplaviš još više. Ali šefe... Šuma, kuma, čuk, vuk? Ne, nisam ja vuk. Ja sam pas Vučko. Auuu! Mislim, avav. Sve jedno, ja ne smijem da pričam sa strancima. Ali ja nisam stranac. Ja sam pas, Piletov najbolji prijatelj. Jeste, tako se kaže. Evo grila da se rukujemo. Evo šape da se šapujemo. I ti voliš rimovanje. Zimovanje. Letovanje. Propitivanje. E, tamo sam hteo da te pitam, kud si ti to krenula? Kod bake, bolesna je, pa je nosim pitu od kukuruznog brašna. Svaka čast, ideš čak do bake. A nije to daleko, odmah iz ovog brda. A, znam ulici Palih Pilića. Ne,
nego u bulevaru Vojvode Petrova. Broj 36. Ne, nego 15. Da, da, setio sam se sad. Znam ja tvoju baku, radio sam kao pas čuvar nekad kod nje. Čuvao sam joj... ovčice. Nego ovde je samo malo ako skreneš sa puta. Imaš izvrsno lekovito bilje da ju ubereš. Biće zdrava ko dren. Za tren. Pa, ne bih baš sad smela da skrenem s puta. Ali ako je baš lekovito, zbog bake... Ma naravno, budi hrabra. Uzmi svoj život u svoja krila. Bako! Zdravo, bile bakino. Bako, a zašto su ti tako velike oči? Da te bolje vidim, bile bakino. Bako, a zašto su ti tako dlakava krila? Da te mekše pomazim, bile cile. Mile. Aha, pa ti nisi moja baka. Šta, već si shvatila? Ti si pas Vučko. Otko ti? Čekaj, čekaj, Vučko, a što ti je tako veliki kljun? Da te lakše pojedem. Stani! Šta je sad? Ali psi ne jedu piliće. Pa pileći i mozgu, ja nisam kuća nego Vuk. Onaj što ga tuže za remećenje javnog reda i mira. Taj! Sram te bilo! Bako, pa za ti nisi bolesna? Pozdravila sam. I stomu kukuruznih zrna! Pa šta ste to uradili sa mojom vunicom za džemper? Nisam ja kriva, Vuk je! Ima da mi ispleteš novi džemper! Ali ja ne umem da pletem. Aha, crven pile i Vuk zajedno. Vidi šefe, ja ti kažem da je sumnjiva. Ajde bre, hapsi tog Vuka i neko kodači. Vuče, uhapsali ste zbog remećenja javnog reda i mira. Imate pravo da čutite, imate pravo... Znam, šta ti misliš da mi je ovo prvo hapšenje u životu? Hapsi me, samo me vodi odavde. Neću na kurca bakicama. Ja sam čuo da ovde ima neka pita od kukuruznog brašna. Crven pile, stigla je na vreme. Nije razgovarala sa strancima, nije skrenula sa puta, nikako. Pogrešno si čula. To ogovaraju ove kvočke iz komšiluka. Tako mi kukuruza, šefe. Zaključao sam gornju bravu dva puta, gornju tri put, kako si mi objasnio. Ali nema Vuka. Tu je samo neki pas Vučko koji tvrdi da je nevin i da ne zna šta radi ovdje. Zrno kukuruza. Kako to misliš da postaneš princeza? Ti si roze pile. Lepo, treba mi samo kruna. Treba mi i tron. I to je rešeno. Eto, sad sam princeza. Mogu da počnem da naređujem. Kome da naređuješ? Tebi, na primer. Beo pile, donesi mi malo kukuruza. Pa donesi sama. Beo pile, odmah. Ne pada mi na pamet. Kuče! Donesi mi lopticu. Eto vidiš. Kuco, donesi meni. Wow, gde si nabavila tu modernu krunu, princezo? Meni nešto kažeš? Da, ti si princeza, zar ne? Da, da, naravno, kako da ne. Ajmo onda. Kuda? Pa moje kraljevstvo, da živimo srećno do kraja života. Jesi ti princeza ili nisi? Jesam naravno. Stomu kukuruza, pa zar tako odjednom? Mislim, zar ne treba prvo da me poljubiš? Ajde ako baš mora. Ovo neće ići, neko mora da otvori oči. Otvorit ćemo po jedno. Uj, šta si tu doručkovao? Buđavi kukuruz, to ćeš i ti da jedeš u kraljestvu. To je delikates. Pa dobro, a ako to princeze jedu? E,
ajde prvo da te odvedem u kraljevstvo da položiš test, pa da živimo srećno do kraja života, pa ćemo posle toga da se ljubimo, važi? Test? Kakav test? Ako je matematika, ne pad mi na pamet. Dvorska ludo, dolazi odmah! S mesta prestani da se ludiraš! Ali kraljice, ja sam dvorska luda, ako se ne ludiram dobit ću otkaz. Jao, ludo vreme traži lude ideje. Moj sin princ, bile mamino, samo što nije stigao sa još jednom takozvanom princezom. Pošto su sve ideje kako da proverimo da li je princeza prava do sad bile glupe, daj ti neku ludu ideju. Naravno, vaše piličanstvo, ja sam pun ludih ideja. Da vidimo, šta je to što čini jednu princezu princezom? Njena krhkost, njena nežnost. To jest njena razmaženost. To je više osjetljivost. Neka buduća princeza spava na 12 dušeka ispod kojih ćete staviti zrno kukuruza. Kad se ujutro probudi, ako kaže da je loše spavala jer je cele noći nešto žuljalo, onda je dovoljno razmažena da bude princeza. Misliš, osjetljiva? Kako vi kažete, vaše razmaženstvo, mislim piličanstvo. Mama, ovo je nova princeza. Princeza? To ćemo još da vidimo. Nova? Ja sam mislila da sam jedina. Krevet na sprat! Obožavam krevete na sprat! Uvek se dučim sa mojim braćom Pilićima na farmi ko će da spava gore. Dučeš se? Sa braćom Pilićima? Na farmi? To je kraljevina farma. Sa braćom Pilićima prinčevima od farme. A ne tučem se, nego vežbamo borilačke veštine. Mačevanje, kokošikaje, pileći sistem. Dobro, u redu je. Ajde sad na spavanje. A test? To je sutra. Ti se prvo lepo odmori. Laku noć! Dobro jutro, princezo! Izvoli doručak! Pućevi kukuruz, plambirana pšenica... Neka hvala, držim dijetu! I kako si spavala? Nikad lepše! Ništa ti nije smetalo? Ne. Ništa te nije žuljalo? Ne, nikako. O, ne. Hoćeš da kažeš da nisi osjetila zrno kukuruza ispod 12 dušeka? Ne bih osjetila zrno kukuruza ni ispod pola dušeka. Osim kad sam baš gladna. Onda nisi princeza! Napolje iz kraljevstva! Ma šta vi meni naređujete? Odlazim sama i onako neću više da budem princeza. Kruna mi smeta, princ ne ume da se ljubi, svi ste razmaženi. Mene vređaš, pileći mozgu. E sad ćeš da vidiš. Ja nisam princeza, ja sam Roze Pile. Beljuga. Nekada davno, na jednoj dalekoj farmi, živela je Pipeljuga. Po ceo dan je slagala seno, po naredbi zle maćehe. A ovo su maćehine dve ćerke, Pipeta i Kokoneta. Kao što vidite, one baš imaju puna krila posla. Čujte i počujte, daje se na znanje! Princ Pile odlučio je da se ženi! Traži se kokoš, mlada i zdrava, da voli operu i duge šetnje pored potoka. Šifra, dođi na bal, ne budi zdrav! Ja imam zakazan termin kod Pipeljuge za pidike. Ja imam manikir i trajnu undulaciju. Sa takvim batacima bolje da si uplatila trajni aerobik. Princ će baš
možda padne na ta tvoja krilca? Kajgano! Jelina oko! Prestanite da se svađate kao neke kvočke. Pipeljuga ima dovoljno vremena za obe, zar ne? Da, maćeho. Jao, kad postanem princeza? A te kad ja postanem princeza? Ništa neću da radim po ceo dan. Samo ću da uživam. I da se sladim kukuruzom, šećercem. Rambiranom pšenicom. Crvićima na žaru. Njom, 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 njom. Maćeho, da li bih i ja mogla da pođem na bal? Naravno. Šta? Čim budeš završila sa slaganjem sena? Ali, kad napravim plast sena, mogu da krenem. Naravno. Ali mama! Čim budeš pronašla iglu u tom plastu sena? Igla u plastu sena. Zašto smizdriš, Pipeljugo? Ja sam htjela da idem na bal, a mačka mi ne da i rekla je da... Dobro, dobro. Nemoj samo sve iz početka, znam tu priču. Nemoj samo da plačeš, molim te. Mrzim kad Pile plače. Nema ništa tužnije od Pileta koji plače. Onda se i ja rasplačem. Ja sam se umorio. Hoću da prestanemo da plačem. Aha. Dobro, idem ja sad. Čekaj, zar nećeš da mi pomogneš? Ne pada mi na pamet. Ali zašto? Dosta mi je vaš kvočki koji samo hoćete na balove, da se udajete, da jedete flambiranu pšenicu i kukuruz šećerac. Ali ja neću šećerac i flambiranu pšenicu. Ja hoću da upoznam princa jer voli operu i duge šetnje pored potoka. A ja obožavam duge šetnje pored potoka i operu. Evo, vidi! Pi, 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 pi. Jao, dobro, dobro. Samo prestani. Ja mrzim operu. Wow. Magija. Izvoli, idi na bal sad. I zaljubi se u princa. Ali moraš da se vratiš kući pre ponoći. Ali mama, sve moje drugarice ostaju do jedan. Duhovito. Ako se ne vratiš pre ponoći, čarolija će nestati. Bravo, mama. Ko je ovaj slavuju u telu Pileta? Ma, tati je bre Pipe! Varate se, vaše piličanstvo. To nije slavuj, to je svrak. Ah, nije važno. Biću njen gavran. Ne razumem. Princ Pile je onda gavran. Fuj, ne pada mi na pamet da živim u gnezdu. Hajdemo odavde. Je li ovo ljubav? Ili me naočari varaju? Ah, prinče, imaš tako snažne krila. Neka ova noć traje večno. Moram da idem. Ali zašto? Krazniće me mama. Ne saznah joj ni ime noćas. Znam joj samo glas. Vaše piličanstvo, jeste li za sveže pohlovane crviće? Ne, hvala. Sad sam doručkovao. Pokušavam da saznam kome pripada ova mašna. Ah, to je bar lako, vaše piličanstvo. Ta mašna je moje ćerke Pipete. Juh, uvek ih pomešam. Htedoh da kažem, ta mašna pripada Kokoneti. Znate kako, vaše piličanstvo, mašna ne može da stoji bez minivala. Ako biste sačekali samo da... Draže mi je da čujem kako pevaju. Onda ću sigurno znati. Pevajte! Trenutno su nešto prehlađene, znate, onaj klima uređaj na balu je bio veoma... A treća? Gde je ona? Ja nemam više pilića. Tako mi kukuruza... Otišla je u dugu šetnju pored potoka. E sad će prerije da leti. Šetnju pored potoka? Pa to mora da je ona. Hvala! Nema na čemu. Ljubav je ljubav.
Ljubav je gluma! Sedam pilića. Vraćam se za sat vremena. Ne puštajte nikoga u kuću. Ali ako je neko baš uporan, tražite da vam prvo pokaže nogu. Ponovi. Ako je neko baš umoran, da nam prvo pokaže jogu. Neće vam biti smešno ako vas pojede. Znači, prvo neka pokaže nogu, pa ako je crna, to je sigurno vuk. Ponovi. Pa ako je crna, to je sigurno luk. Šalimo se, mama. Ne brini. Da ne puštamo Vuka u kuću, okej, okej. Ćao, mama. Budi dobra i lepo se provedi. Šta ćemo sad da radimo? Možemo šta god hoćemo. E, ajde da snimamo film sam u kući, 15. deo. Znam, ajmo čurke, sakrite se, ja brojem. Ko je? Samo da ostavim reklamu za pizzeriju. Ne primamo reklame. Ne možeš ni pošteno da zaradiš. Ko je? Oštar Vule. Ni računa za struju ne primamo. Šalila sam se, ovde mama kvočka. Otvarajte, pilići moji. Ali naša mama je tek otišla. Pa zaboravila sam kišobran. Ali sija sunce. Ne odgovaraj majci. Ti nisi naša mama. Naša mama nema tako dubok i grub glas. Nisu glupavi. Moram da smislim nešto. La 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 Figaro. Ko je? Mama. Ovo je stvarno mama. Vidi, s njima crnu šapu. To je Vuk. Ne, nego koka nosilja. Neće to dugo da drži. Moramo nešto da smislimo. Ajmo čurke, sakrite se. Čekaj, ko će da broji? Pa Vuk, kajgano jedna. Iletino! Jeste! Krijemo se! Igramo čurke, ti brojiš! Može! Odavno se nisam igrao čurke. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest. I gde je to sedmo, kukuruza mu? Pilići! Ups, vreme je da zbrišem. Pilići, gde ste? Pipi, mama, pomagaj, molim te. Nećemo više nikada nikoga da pustimo u kuću. Ovde ćemo belo meso. Ovde je batak karabatak. A ovde bučetinu. Sram da te bude. Evo te, na! Ali gospođo, nemojte me tući. Ja sam samo jadan gladan. Ako si gladan, jedi kokice. Ne, samo ne opet kokice. Mrzim kokice! Lupam već pola sata. Pa rekla si da više ne otvaramo nikome. Čak i ako tvrdi da nam je mama.
la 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 la